Od kad ste vi ovdje u Pirotu? Pa ima 12 godina. 12 godina? Da. I ko vam je dao ovu kuću? Niko tako ulazio sam u kuću. Vi ste našli i ušli ste unutra? Da, našla sam za muža. A odakle ste došli? U Beograd. Iz Beograda? Da. A pre toga gde ste bili? U Kosovu. Na Kosovu? Da. Gde na Kosovu? Kosopolje. U Kosovom polju? Da. I od tuda ste? Od tuda. Pričajte mi. Došla sam tamo da živimo, nemamo kude da živimo. E, tamo, ste imali tamo gde da živite? Nema, nema. Ne? Pa gde ste živjeli na u Kosovu polju? Pa tako na Kiriju živio sam. To vreme. Bilo rat, pobjegla sam. I pobjegli ste u Beograd? Da. I gde ste bili u Beogradu? U Beogradu bila sam u to kampi. Kako... A u kampu, da, za izbjeglice. Da. Za raseljena lica, oni ih tako zovu. Da. Od čega ste živjeli na Kosovu? Pa radila se, i moj muž radi na vam, pomalo. A sad? Sad isto radi i otišao da radi u drva. A vi radite negde nešto? Ne, ne rade. Imate mnogo deca? Pa imam 10. 10 deca? Da. Pobeže, ko pobeže? Jedna pobeža. Da, otišla napolje. Koliko ima, tu su jedan muškarac, sve devojčice. Ne, ona je isto muškarac. I to je muškarac? Da. Ja ih ne razumijem, kako se zove on? On? Ismail. A ovaj veći? Veći Ismail. Ismail? Ne, ovo... Džema. Džemail. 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 Znači ga bez ovog Džemail. Džema. Kaži, kaži. Džema, ona se džema i džema. E, znate neku pesmicu da mi otpevate? Ti znaš, vidim ja da znaš. I kad ste došli, rekao ste u Pirot? Pa ima 12 godina više. Jeste se javili nekome u Pirotu? Da. Centar socijalni rad? Da, da. Jer primate nešto od njih? Primam socijalno. Socijalno? Da. Koliko? 12.000. A za decu nešto? Ne, za decu ništa. Nemate? Dečji dodatak ne? Ne. Suprug nije tu? Nije tu, da radi. Tišla da radi. A gde su, koga još imate, gde su druga deca? Pa druga je otišla u prodavnicu, dvoji čerke. A nekoga imate u Zaječaru? Čerku? Ne, sin ima. Sin? Da, otišlo da radi. Koliko ima godina? 19. Ne, onaj ženete, onaj drugi ima 12 godina. Ne, zaboravila sam. 21. Pa kako izdržavate, kako se hranite? Pa tako. Ono otišlo da radi od drva. Ko? Muž otišao da radi od drva. U Hrvatsku? Ne, od drva. A od drva? Da. On je imao problem neki? I malo. Bilo u zatvor. U zatvor? Da. Je li izašao iz zatvora? Da. I gde je sad? Pa radi od drva. Tu u Pirotu? Da, da, tu. Otišao da pomaže? Da. Struju, devojčice, zdravo? Zdravo. Zdravo, maca, ajde da se upoznamo, dođi, zdravo. Kako se zoveš? Mimoza. Kako? Mimoza. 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 Da. Ko im je dao sve ovakvo imeno? Pa moj muž i ja. Da. Gde ste se porađali? U Pirot. Tu. Da. Oni su sve Piroćanci? Da. Svi? Da. 12.000. To ne može se živi od toga. Pa ne može. Kako hranite nju? Pa tako. Šta je? Jel još dojite ili ne? Da. Struje? Struje nemamo, tu imamo. Tu. Imate akumulator? Da. Voda? Vodu puni, moj dvoj čerke puni od komšije. Od komšije? Da.
Ko ide za vodu od vas? Tu mi moza. Jel ideš ti za vodu? Ne, ko ide za vodu? Nema tu čerke. Imam čerke. Dva. Tišao u prodavnicu.